Koja je to vrsta emocije bila kada si se popeo na postolje i pritom si bio vlasnik svetskog rekorda, a koja je emocija po dolasku kući kada si kao slavodobitnik stao pred porodicu i prijatelje? Šta povezuje te dve emocije? To su, da kažem, to su totalno dve različite emocije, jer u trenutku osvajanja medalje tada ja uopšte nisam, da kažem, u tom trenutku nisam bio svestan, da kažem, ni šta sam uradio, jer sam izašao iz jednog stanja maksimalne koncentracije i fokusa i usredsređene pažnje na samo tehnički detalji i na samo izvođenje gađanja. To su, da kažem, jako kontrolisane emocije i nema prostora za ni pozitivne ni negativne osjećaje, jednostavno dok se posao ne završi. U trenutku kada ja vizualizujem to na tabli da sam osvojio, to je da sam značio u ovom trenutku svetski rekord i da sam osvojio zlatnu medalju, tada već to kreće da malo popušta, ali nije onako eksplozivno, nije to, da kažem, dramatično. Treba, u mom organizmu u tom trenutku je potrebno da se vrati u neko normalno prvobitno stanje. I to je ovako jedan, da kažem, specifičan osjećaj. Ljudi koji su to gledali sad na konferenciji pa su videli moju tu facijalnu ekspresiju, da kažem, u trenutku u kome ja osvajam medalju, oni su bili začuđeni, da pa čak su mi postavili pitanje zašto se ne radujem. A u stvari to naravno nije tako. Ja volim da prođe neko vreme, možda od dva dana posle toga, da ja mogu ovako realno da doživim tu emociju na pravi način. A naravno da je emocija bila prava kad sam došao kući i kad sam podelio to sa svojom porodicom, koja je da kažem bila oduševljena mojim uspehom i koji su eto da kažem sami ovde da kažem daleko od mene doživjeli to na neki svoj način, bodeći me preko malog ekrana i gledajući sve to. I onako oni su prilično dramatično to doživjeli. Iza njih je bilo totalno drugačije, ali je sada, evo, možda 10 dana posle osvajanja titule i samog svetskog rekorda, osjećaj je fenomenalan i naravno da je sve slađe kad imaš sa kim da podeliš, kao u ovom slučaju ja sam moja porodica.